ovde sam ne kao neko ko je član neke političke stranke ili izraziti simpatizer ili ne znam iz kakvih pobuda. Ovde sam kao neko ko hoće da podrži sve one koji su za promene na bolje, za pozitivne promene. Pre svega kao podrška grupi građana Najbolje za Pirot. I rekla bih, s obzirom na to da dolazim iz škole, iz jedne ustanove koja bi trebalo da bude i zapravo je uvek bila do sada jedna elitna škola u našem gradu. I osvrnula bih se, malo bih da podsjetim na reč obrazovanje. Pojam obrazovanje i obrazovati, šta zapravo znači, znači mnogo toga. Ne znači samo sticanje znanja, već sadrži u sebi reč u korenu, u osnovi pojma obrazovanja stoji reč obraz. A šta to zapravo znači? Da svi mi koji smo u ovom poslu, koji zaista se trudimo da radimo na oblikovanju novih, mladih ljudi, naše budućnosti, da kažem, oblikovanju tih mladih naraštaja, moramo da imamo u vidu baš tu reč obraz, jer kako ćemo mi njih da obrazujemo ako mi sami zatvaramo oči, žmurimo i okrećemo glavu pred mnogim nepravdama i nepravilnostima, a činjenica je, svi smo svedoci da je toga uvek bilo svuda, nažalost i u prosveti. Nažalost i u prosveti. Čini mi se da će se mnogi složiti sa mnom da i tu ima puno dilova. A tu bi trebalo da bude nešto najčistije, jer mi zapravo nosimo veliku odgovornost, mi smo direktno odgovorni zajedno sa roditeljima, kakvi će nam ljudi izaći iz škola, kakvi će učenici izaći iz naših škola, sa kakvim stavovima, ne samo sa kakvim znanjima, nego kakve će stavove oni imati u životu i kako će dalje graditi i davati svoj doprinos nekom zdravom društvu, zdravoj sredini gde neće biti podmetanja, gde neće biti korupcije, gde neće biti laži i tako. Mislim, pozivam sve one koji se slažu sa mnom da glasaju za promene na bolje.